koga udaraju? Tuku nekog čoveka, upali su u novosti. Razbili su mu glavu. Izvini, izvini, samo da vidimo on dobro, izvinite, okej, okay, okej, okay, ja sam novinarka. Ne mogu samo da vidim da li mu treba maramica. Šta s njima? Ja sam novinarka, htela sam samo da vidim da mu treba maramica. Dobro, nije bezbedno, sklanjam se, u redu, evo idem. Vidite da vičete, ja radim isto kao i vi. Pičku mater. Majko, idemo ovde. Idemo ovde, još, povuci još. Da pa se sklonim negde. Beži, beži. Rekao mi je vaš kolega da se pomerimo odande, pa deću. Idi bre svojim putem bre, šta je? Evo idem. Pa idi, nemoj da idem. Guzici. Zašto me udarate? Strašno, brate, strašno. Znači, stvarno nije u redu, brate. Imam, hoće da vam pokažem. Što ne stavite? Pa gde da je okačim kad je kartica? Evo sad ću da ti pokažem legitimaciju. Znači, tvoj kolega me udario pendrekom po dupetu. Stvarno nije u redu. Ja radim svoj posao isto kao ti. Moj kolega je dobio tri puta kamen u glavu. Pa jesam ja kriva za to? Jesam ja kriva što je on dobio kamen u glavu? Nemate problema, stavite na bezbedno. Sačekajte da vam pokažem legitimaciju, hoću da vam pokažem. Mi pokazujete kad ljudi ne vide. Evo je, evo je, evo vidiš, prest. Da, da je zalepim na čelo, možda najbolje. Klošari bedni. Što se raspravljam, što me udara pendrekom po dupetu? Klošar. Po dupetu pendrekom, još kaže po guzi. Nemojte se... Znači, jebaću, gde sam stavila pres sada?